E, kakav su iskustva znači, s Islanda kad već znači, pričamo? Znači, ja nisam imao predstave da idem, bre, uopšte, kapiraš. Ja sam tek izgooglao, bre, one su ono, valjda je 40% skuplji nego u SAD-u, u Americi fazan. Island je u top 5 zemalja najskupljih na svijetu. Kao. Ide Švajcarska, valjda Švajcarska, Bahami, pa Island. Ja predstave nisam imao za to, kapiraš. Ja sam znao, okej, okay, no, gore, skupo je, garant ostrava za jebancu. Ja očekao, ajde, prvi dan sam drugi očekao ono, u restoran, da ajde, sjednem jednom u restoran da probam. Uzao fish and chips, fazan 27 evra. Komad ribe i neki jade, pomije neki naš. I ajde, reku, ne ješ više u restoran, dobro, nema veze. Onda sam, ovdje sam na Islandu poneo set za kuvanje klope, pa sam pravio klopu. Ja sam znači, bio, ipak si ga poneo na kraju. Poneo sam ga ovdje, znajući da će biti jako skupo. I onda sam bio fazono, ajde, pravim klopu. Onaj, onda sam sjeo u neki kafić za napunim baterije, kao ajde, samo sjednem, brate, ovdje 3 sata, uzet ću pivo. 12 evra. 12 evra 12 pivo. Evra pivo. Ali je 5% alkohola. Ali je 5%. A na šta je finta? Odeš u prodavnicu, kupiš pivo 2,5%. Mm. Ja sam tipa, ono, kad sam bio na onoj crnoj plaži tamo, taj jedan dan sam odvojio isto, kao, ajde, uzmi neko pivo, se napijem malo, blame, kao. Ja uzao 3 piva, popih, ja one 3 pive, ništa. Ni da čačno, kao, jebo majko, šta je ovo? I ništa, osta mene mistirio, kako sam ja popio 3 piva, nisam se napio. Jer mene jedna piva obale, otprilike. I tek sam kasnije skapirao, sva piva koje imaju su 2,5%. Mm. A jedva možeš da nađeš na rafu u prodavnici. I nije mi jasno i dan danas šta je s alkoholom. Znaš kako, sad ja nagađam, ne znam, dakle naglašavam ono zagrane, razumeš, ne znam, ali znam da recimo te severne zemlje, ono da Finska, Norveška, da oni imaju veliki problem s alkoholom generalno. Da, znaš, da. I onda mi je bilo čudno što i nema. I da je alkohol tamo prvo strašno skup. To je prva stvar, da imaju neki poreze i nešto, da je, ono, da je alkohol zbog toga strašno skup. I da, i mislim da možda zakonski imaju to što je u slobodnoj prodaji i šta je kroz tu takozvanu horeku, hotel, restoran, kafe, bar, se razumije, što ono ide, šta ide kroz taj ugostiteljski biznis je jedna stvar, ali ovo što se kupuju prodavnici kao taj masovni na veliko, da možda imaju neke limite zakonske, ovo ono koliko što ljudi užasno mnogo piju gore. Da, to sam ja pročito negde da imaju problem. Ali ne mogu da garantujem da je ovo što pričam, da je ovo što pričam istina, znaš, tako da, ali čini mi se da me da li kreiram lažna sećanja ili na osnovu nečega što sam nekada davno čuo, ali mislim da je to tu negde, tako. Ja, to ima smisla skroz, jer znači samo imaju 2%, 2,5% alkohola otprilike. Da, ali na stranu to i na stranu bosi hipsteri na 5 stepeni i to koji su ono prihvatili da je leto to. Da, da, da. A kakav je Island? Mega lud, nešto neverovatno, ne može se porediti ni sa čim. Znači, ono, pitao sam isto, malo prije bila priča, da li sam svjesno otišao u takvu distinkciju u odnosu na Maroko, kapiraš? Jer sam imao top more, imao sam top planinu, imao sam top kulturološki šok u odnosu na religijski, kulturološki, ali svakako. I posle toga mi je trebalo nešto totalno treće, četvrto, nešto, znaš, nešto drugačije. I stvarno je to Island. Jer je po prirode, ne može se porediti ni sa morem, ni sa planinom, jer imaju i vulkan koji se sliva. Imaš dugu koja je obasjala glečer, koji pravi vodopad, koji ulazi u rijeku, ulazi u okean i tamo puca vulkan. I sve u jednom danu... Kao nacrtano. Da, sve u jednom danu, u jednom pogledu vidiš. E, znači to... I ono, budeš u fazon. E, ali ono što sam skapirao kasnije... Taj hype koji te drži na početku, vidio ono. Nakon tipa, ja sam tamo bio 14 dana ili 15, nakon 14 dana se nagledaš se svega. Znači, vidio sam i vulkan, i glečer, i planinu, i rijeku, i termalne vode, i jak okean, i neke istepovane ptice, i svašta nešta. Posle toga, kad se ti zasitiš time, kad taj wow moment prirode i okruženja ti postane normalan, tad postaje ono naš, brat, kako je živjeti na Islandu, naš. Tad je onda, vrate, šta rade ovi ljudi ovde, evo te, naš, kao. Znaš, Izolovano, daleko, hladno. Skupo. Njima nije, jer ajde, kao, vjerovatno, obrću lovo neku, ali tu je fora što, naš, ja sam došao u taj grad Hofen, i ovako obala, okean, neki galebovi tamo, nešto, nemam, ne, sve super, kao da ja, i neke klupe tu, baš onako super, neki spomenik veliki, kao onako polosunčano, rekao, evo te što je lijepo ovdje u ovom gradiću. Da, jedno, pored se neko bod u venu. Ne, da. Tako super, kao, top mi je, mater, toplo je. Ne, ja dolazim i sjedam za tu stolicu i samo izvaljaš da vjetar šiba 50 na sat, ali nosi ti sendvič iz ruke. I samo izvaljaš, zašto, bre, zašto? Nikoga nema. Ja čudim, zašto nema nikoga? Je nedelja, lijep dan, nema nikoga. Eto, zašto nema nikoga? Da. I prosto, naš, kao, kad prirode
priroda izgubi wow moment na Islandu, ja mislim da je tad taj reality check malo zajeban, znaš. A meni za 15 dana nije još ispario taj moment. Mislim, znaš kako, nagledao sam se super nekih vodopada i vidio i vulkan i glečer i ovo, znaš, i sad kad vidiš jedan vodopad, drugi, treći, kad naleti peti, već si okej s time, znaš, kao jebi ga, ovo još, wow, vodopad. Znaš, ali za mjesec dana kad bi bio tamo, uf, znaš. Da. A s druge strane, znaš, to sivilo jako utiče psihički na tebe, kapiraš? Ja nisam ni izvaljivo u stvari koliko utica ima to sivilo na mene, kapiraš? Sam ja volim sunce, kad dođe zima, znam da je zima, pomirim se s time nekako, ali zima kod nas dolazi postepeno na kaščicu i ti se pomiriš s time, onda dođe decembar, bleš u kući, okej, s time. A ovdje sam ja iz ljeta, vajba, došao tamo i ono sivilo jedan dan, tenzija. Jer mi imamo u Evropi taj moment, to sam baš pričao, u Evropi imamo taj moment, ono sivilo, kiša kreće i ovaj, i svi su pozvani, bježite, bježite, kiša, kiša, bježite, djeco, kiša, ajmo, bježimo, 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 kiša. Ovde oblak naleti, bježite, djeco, kiša, svi bježe, evakuacija, Beograd, saobraćaj, kolaps, ne rade semafori. Tamo ne, tamo ništa. Stoji oblak, ono, veliki pun svega. Ma ništa, ko kežo, ljudi bleje. I on stoji tu, na, mene nabija tenziju, jer sam navikao da se ponašam, da će onda rokne, on neće da rokne, on stoji tu. I na šta je trip, oblaci se ne mrdaju uopšte, stojim oblaci. Po 15 dana je ona jedan stoji tamo. Nigde ne mrda. A vjetar neki duva dole, kapiraš. Jebo, mamo, šta, znaš. Ja, znaš, kao, baš mi je to bilo. Tako da, ono, zeznuto je za život, priroda je mega dobra, treba da se ode, mega je dobro, mega je skupo u bilo kom aranžmanu. Žao mi je što nemam se imao interakcije s ljudima, znaš kao. Žao mi je jer sam u Maroku, bre, sa njima više ono, pobratio se, znaš. Da. Najjače legende, kapiraš. I onda gore dođeš, nema, ali gore, taj drugi trip, sam sa sobom, s bajsom, čuješ pedale, imaš beskonačno pravo i svo vreme ovog svijeta da razmisliš o svemu. Da, tako da je, da se pomiriš da sa sobom. Da se pomiriš sa sobom i sa tom maglom koju sam imao. Znaš, gdje sam slučajno upao u maglu, u tipa pola tri po noći, voziš po magli i znaš da imaš 90 km toga, ta magla ne prestaje, opcija da staneš tu jeste, ali ti nije prijatna, bojiš se ne znam čega, jer nema nikakvi divljači, sam irva sam možda koji bi te odruo, ali ajde ako to uzmemo s druge strane, nema ništa, ali sama poenta te magle jebote. Znaš, imaš kišu, kao kiša, vjetar, duvar, maglu, bre, niko ne ferma 2%. Niko nikad ne priča o magli, brate. A magla osim je, karpentera, brate. Da, ali magla je jako, jako interesantna. Jako interesantno je doživiti maglu u hladnoj pustinji sa znanjem da nema svjetla, nema ničega. I tvoje svjetlo ti pravi odraz, ne smeta ti tvoje svjetlo. Baš sam imao taj trip s maglom, iskreno da budem, da je meni ta magla subjektivni highlight cijelog putovanja. Znaš, jer vidio sam vodopade lude, vidio sam vulkan, mi je bio prvi put kao isto, pa mi je bilo kao wow, glečera sam vidio prije toga. Maglu nikad nisam doživio na taj način, a vidio sam je 100 puta. A sam uvijek u magli po gradu, jel, znaš, voziš u kolima po magli. Aj, budi po magli, 5 sati budi u magli, ali da nemaš predstave, da ne možeš se orijentišeš. Ja ne vidim gdje je kraj trake, ja ne vidim moju traku. Znači vidim po jednu liniju kako dolazi po pola nje. Da. Upališ svjetlo, čevno, lampu, sve je bijelo oko tebe. Samo ti još smeta, da. Znaš, i ti onda ugasiš ono, ja upalim crvenu i ovako vozim i samo crni ovan sa ovlikim rogovima na sred puta. I aj ti sad meni reći šta je to. Aj ti sad meni, omen, bukvalno. Znači, mom mozgu da ja objasnim da je to kao okej, okay, da sam ja budan, živi, da je okej, okay, valjda normalno da se sretneš crnog ovna koji bleji na sred puta, majku ti bogovu. Usro sam se sad, znači. Da. Baš je bilo kao ono. I šta je sljedeća destinacija? I posle toga, pa ne, to je bilo zapravo i to je bilo pred kraj, to mi je bilo zapravo prije toga sam imao momenat sa tim vulkanom koji isto, znaš, kao, ne ložim se na vulkane, nisam nikad ne razmišljao da li se ložim na vulkane, znaš, kao, prosto kao vulkan, kao. Da. Ja sam krenuo do vulkana, kao, i kao idem do vulkana, ali uopšte nisam stao i rekao, e, ja idem do vulkana, sad ću da vidim vulkan. Nego kao, ja sam nešto zavozao, pustio neku muziku, nešto trčim po onoj magmi, kao top, istripovan, kao na Marsu. I to je moment kad ti vidiš dole, pa ono, tu lavu sred bijela, da, meni top, ono, naranđasto, fina, ona, naranđasto, bre, sivo sve danima, jebote, nisam vidio sve, znaš, svetu boju. Da, nisam vidio boju. I ono, znaš, kad sam vidio onu magmu, bre, ono, lava, ono, sve crveno, fino, a, toplo, znaš, super je. I onda sam blejao sam tu onaj, gledao sam taj vulkan neki kao dobri sat vremena. Čak sam se spustio jako blizu, bio sam neki 100 metara, prilike, možda 150 metara od same erupcije, nakon što je bilo malo rizično, jer on može svaku trenutku da prolomi malo jače. Ali kao, ajde, znaš, kao, šta znam, znaš, kao,
I onda Blaze tu i samo Blaze nas više tu, otprilike na tom nekom brdu naslagan, gledamo i samo čuješ ali znaš ko u Cineplexu, kad sjedneš pa ono interscene, počinje tor, taj grum ispod i zatresa se zemlja. Jebote, tad izvališ koliko je sve šupljo. To je dole, ti si na nekoj planini, ona šuplja buraz do zvoni dola. I puklo je nešto ispod nas. Ja, u tom trenutku, brate, znam li sad, ako prolomi novi vulkan na ovom gdje mi stojimo, otprilike, kao na sranu. Nema vas u sekundi, da. I to je tamo realno, ja mislim. I takve stvari se kao dešavaju, kao realno.